Ovo nije običan pas. Ovo nije pas koji laje bez razloga. Ovo je pas koji čuje i vidi ono što drugi ne primete. Kraški ovčar potiče iz kamenitih predela Slovenije, iz oblasti Krasa, gde je vekovima čuvao stada od predatora, uljeza. Njegov zadatak nije bio samo da reaguje, već da spreči problem pre nego što nastane. Razvijen je kao snažan, izdržljiv i izuzetno stabilan pas. Ne donosi odluke impulsivno, već posmatra, procenjuje i deluje samo kada je potrebno. Upravo ta smirenost čini ga izuzetno pouzdanim čuvarom. Njegova gusta siva dlaka savršeno ga uklapa u kameniti pejzaž, čineći ga gotovo neprimetnim dok patrolira teritorijom. Prema porodici je odan i zaštitnički nastrojen, ali prema strancima ostaje rezervisan i oprezan. Ovo nije pas koji će svakoga dočekati s radošću, već pas koji jasno zna ko pripada, ko ne. Kraški ovčar ne traži pažnju, on čuva tišinu. Zapratite naš kanal,